Vojkoviću, da ti čestitam. Prvo na dobroj igri, a svaka dobra igra rezultira i efikasnošću. Prvi gol je bio prava bomba, a drugi snalažljivo takođe i postao si bek strelac. Tako je, pa veoma mi znači ova dva gola. Veoma bitna pobjeda za nas, za borbu za prvo mesto. Ja se nadam da ćemo i u nastavku osvojiti sva tri boda, to jest u nedelju, u Zaplanicu i veoma mi znači ova dva gola što sam dao danas. Dobrići se u prvom polovremenu bilo veoma jak, čvrst protivnik i to pokazuje da nije slučajno što su dobili Temnić. Tako je, pa veoma su pružili dobar otpor u prvom polovremenu, nije bilo lako, ali taj prvi gol koji smo dali posle smo se otvorili i dali još četiri gola i tako završili utakmicu.